Dobrodošli na kanal Fighter. Naš i vaš gost je Nenad Stanković, bokserski šampion, petostruki prvak sveta, dvostruki prvak Evrope, ali pričat ćemo o tome. Imamo celu emisiju. Zdravo, Nenade. Dobar dan, bolje vas našli. Nenade, napravio si nevjerojatnu jednu od najvećih karijera na našim prostorima. Čak si i prvi naš profi šampion, je li tako? Da. U teritoriji Srbije i Crne Gore. Da. Ali krenulo je drugačije, krenulo si iz karatea ili je tvoj fajterski život svejedno odakle krenuo? Kako je to krenulo kod tebe? Pa evo, dakle, ovako, sad ću vam ispričati put borca, kako je to sve krenulo. Ja sam kao dete počeo se bavim karateom. U 7. godini sam krenuo se bavim karateom. Bio sam... Prvi i osnovni, maltene. Da, bio sam juniorski prvak države u karateu. Imam crni pojas u karateu. Trenirao sam, posle izvesnog vremena sam prešao na kickboks. Krenuo sam u... Znate, u Pinkiju tad bio gospodin Mića Marković, trener. Tad sam trenirao se bavim kickboksom i osvojio sam zapažene rezultate. Bio sam prvak države u C klasi, u B klasi, bio sam vice šampion u A klasi. Međutim, s obzirom da je bokserski klub Pinki bio baš u sklopu kluba kickboks Pinki Zemun. I tad u to vreme bio Srba Marić i Branko Rukavina. I ja sam malo odlađen na bokserske treninge, pošto sam radio kickboks, imao sam lepu nožnu tehniku, rekao daj da usavršim i ručnu tehniku. I oni su me tu zapazili. U to vreme se osnovao klub Pinki, bokserski. Tad je bio Vučić predsjednik kluba i Boža Vučurević. Današnji predsjednik države. Današnji predsjednik države naš. Bio je Vučić predsjednik kluba i gospodin Boža Vučurević. I oni su svi iz uprave dolazili da malo gledali kickboks i kao ovog malog obavezno kod nas. Međutim, šta se dešava? Ja nešto vam kažem iskreno, nisam voleo boks. Nisam voleo boks, više sam voleo recimo kickboks zbog te nože tehnike. I u ono vreme tad kickboks nije nešto bio plaćan, realno. Nije bilo plaćeno, a bilo je keša, odnosno novca, u boksu. I ja sam iz tog razloga rekao daj da pređem na boks, više ću da zaradim. Jer tada je bila stipendija jako dobro. Bile su premije dobre i tako dalje. Međutim, ja pređem na boks. Pređem na boks i ostvarim jako dobre rezultate u amaterskom boksu. Pobedim Asanovića, Dragana Asanovića iz Niša. To je na državnom prvenstvu? To je bila liga, Niš Pinki. Pobedim Dragana Asanovića. Dragan Asanović je inače osvajač, da kažem, ja mislim, evropske medalje, zlatog gonga, bitolja i tako dalje. Uglavnom, bio je tad u to vreme višestruki prvak države u to vreme. I sad ja ono, dete, klijent, radim sa starijom osobom, boksujem sa njim i ja ga dobijem. I sad ovi svi iz uprave, pisalo je baš u medijama, u svim blistao Stanković, i svi se oduševili, i predsjednik Vučić, i Boža Vučurević, i svi, jer je iznenađenje. Kako ja, meni je tek 3. 4. meč, ja pobedim šampiona u to vreme ex-reprezentativca Dragana Asanovića, koji je bio, da kažem, u to vreme legenda. Nešto, to je srednja kategorija? Da, to je bila srednja kategorija. Izvinite, ja sam radio i velter, i poluvelter i srednju. Ja mislim da je ta kategorija bila u velteru. Dobro. Da, u velteru. I posle, da vam kažem iskreno, ja sam, pošto sam mlad, prešao u profesionalne vode, imao sam dobre rezultate, međutim, u ono vreme tad je bilo, recimo, nije ko sad, recimo, profesionalni boks. Sad možda nastupate amaterski i možete profesionalno. To je sad izglasano, profesionalna federacija svetska i AIBA doneli su odluku da mogu da učestvuju i profesionalci u amaterskom boksu. Međutim, u to vreme koja je recimo odboksao jedan meč profesionalni nije mogao da nastupa u amaterskom. I zato sam ja jako mlad završio karijeru, da kažem, u amaterskom boksu i prešao u profesionalce. Sam bio najmlađi profesionalac sa 18 godina. Sa 18 godina sam prešao u profesionalce. U to vreme moj veliki prijatelj gospodin Miroslav Popović. Ja sam njegov bio pule. Đeri, njegov pule, mene obožava. Mi smo baš prijatelji jako dobri. Od svih boksera mene najviše volao. Mene najviše volao i to uvek, gdje dođe kod naše ministra Đere, Neša, naš šampion, naš brat i to. Baš me gotivio onako. Pošto danas sam ja borac i u životu i u sportu. I ja pređem da radim, da vam kažem iskreno, da se bavim profesionalnom boksom. Boksao sam svud po svim, da kažem, tim svjetskim destinacijama, i u Barceloni, i Siciliji, i Raguzi, i Poljskoj, i u Kopenhagenu. Nema nisam, verujte mi. A Popović je brinuo... Popović je, Miroslav Popović, vodio karijeru u tom periodu. Znate, prišli smo malo pre povodom toga kad sam postao prvak profesionalni Jugoslavije. Tad sam imao meč sa Vlaovićom. Vlaović je inače, da kažem, veliki prijatelj Gidri. Pokojnog Gidre Stojanovića, da. Žestokog momka, borca i tako dalje. On je bio njegov pulen. A vi Popov. Ja Popov. I onda... I šta se dešava? Pošto smo mi, ja sam tad boksao za Zvezdu, Guinness, profesionalno, kamp Crvena zvezda Guinness, tako se zove, i sada i ranije. Ja sam tad boksao i ja sam u tom periodu, kad me zvao Miroslav Popović i Gidre Stojanović, imao sam virus, neki grip u tom periodu i nisam trenirao jedno 2,5 meseca. I on rekao, ajde mi se oporavi malo organizam po tom pitanju. A čak sam dobio informaciju da je neko znao da sam ja imao tad u tom periodu virus. Iz tog razloga su me zvali i organizali meč. Zvoni telefon, zove Pop i Gidr. Nele, šta radiš? Rekao, ništa, malo oporavljam se. Da li bi ti radio meč? To je za neki, da kažem, 15 dana u Trebinju, u Bileću, za profesionalnog prvaka Jugoslavije. Tad je boksao i Ratko Drašović protiv Gočeva za titulu svetsku. I ja sad ovako u neobranom grožđu rekao da ne ispadnem, sam se uplašio i to. Rekao, naravno, da. I ja prihvatim meč i otputujemo u Trebinje u Biliću i krećemo. 6 rundi. Dogovor je bio 6 rundi da boksujemo za profesionalnog prvaka Jugoslavije. Taj je bila Srbija, Crna Gora. I ja da vam kažem, ja boksujem tih. Odboksujem 6 rundi, bio sam mnogo bolje dominantniji. Međutim, Pop produži i Gidra produže na 10 rundi. To su njih dvojice dogovore? Pa, verovatno su njih dogovarali. Produžen 10 rundi. Ja kažem, kako sa 10 dogovor bio 6? Rekao, ok, nema problema. Rekao, ja ću pobediti ovaj meč 100%. A Vlaović je tada prvak, je li tako? Vlaović je bio tada, da vam kažem, najtalentovaniji profesionalni bokser. On je sa Zdravkom Kostićem i svima boksovao po inostranstvu po tom pitanju i tad je pobedio brata Luka Branka i nokutirao je Šekularca u Pioniru, Šekija. Tad je nokutirao našeg reprezentativca Šekularca. Ja dobijem ti 6, oni produže na 10, ja dobijem svi 10 rundi. Znači, bio fantastičan, evo, naš prijatelj, vaš kolega, novinar Lazar Delić, on je tad putovao sa mnom avionom i bio gledao meč, kaže, ovo nisam doživao, kaže, ovo je nevjerojatno. I tad je on tek, Lazar Delić je tek počeo da piše o boksu u to vreme. I ja dobijem meč, međutim, šta se dešava? Tamo su ovi naši prijatelji, Nikšićani, Hercegovci, tamo koji su gledali meč, oni su me tako jako zavoli, prihvatili, oduševili se sa mnom i navijali samo za mene. I Pop vidio da je đavo odneo šalu, glupo sada presudi pobedu Vlaoviću kad sam ja, jer su rekli Nikšićani tamo iz Bileća, Trebinja, došli i kaže, nemoj slučajno, ovaj mali mora pobedi, on je bolji, nemoj to da radite. Potom bi i sad, u to vreme, jako su, odnosno Gidra i Pop, jako veliki prijatelji bili. A Gidre nije prisutan? Gidre je u Beogradu? Ne, Gidre je u Beogradu. I sad... Zove telefon. Zove Popa i sad Pop ima respekt. Kad čuje Gidru, realno njemu sve prvića zdrava. Vi se zna da ako ovaj kaže izgubio, gotovo je problem. I šta se dešava? I sad ja pobedim, zove Gidra, Pope, kaže, jel pobedio ovaj naš? I Pop se pravi luka, on ne čuje i crveni. preko puta. Moji prijatelji i Lazar Delić sedeo preko puta Popa. To smo mi posle meča, nakon meča pričali. I Pop Crni ne zna šta kaže. I on, Pope, ko je pobedio? Kaže, pobedio naš. Kaže, Vlaović. Kaže, ne, Stanković. Kaže, čovječe, kako on naš, on Srbin, Srbijanac, a ovaj moj Crnogorec, pa kaže, oni su u istom klubu. U Zvezdi. U Zvezdi. Mora da se izvadi. Naravno. Ja, naravno, sam Pulen bio Popo, mene više Popo, ali nije smeo zbog Gidre. Da, da, dobro, Gidre je bio autoritet. I kaže Gidra, dobro. Ja kad se posle meča, nakon meča, ja se vratio, to su blistale, mislim, sve novine pisale, po tom pitanju, iznenađenje veliko, i pozvao me Gidra na večeru, mene i Popa, da se nađemo u Pastovu. I dolazi Gidra i njegova polomenta, njih desetak, kupio mi trenerku Bognar i patike. I kaže, Nele, dođete poljubim. I izljubio me baš onako i oduševio se. On je voleo hrabre momke. Voleo hrabre momke i mene je kupio tim gestom i danas dajem se ja družim sa njegovim sinom Milošom. Jako smo dobri drugari. Isto vaspita momak koji je jako veliki talent. Trebao bi možda da gostuje kod vas u emisiji ovde, pošto je on bio jedan od najboljih naših tenisera, pre Đokovića. U to vreme. Gidre je u to vreme platio oko 2 miliona evra samo za njegove kampove. Jako veliki talent, pošto je posle situacije to što se desilo sa ocem, on je završio karijeru i bavio se biznisom. Jel možeš nešto da nam kažeš? Ostalo je nejasno u javnosti, prošle su dve decenije. Zašto je stradao Gidra Stojanović? Pa da vam kažem, ja sam sportista, ne bio, ne ulazim u to po tom pitanju i ne znam, da vam kažem iskreno, eto. Dobro, on je u svakom slučaju bio i promoter i hrabar čovek, jako vrhunski sportista. Šteta, možemo samo to da kažemo. Da li se negde nešto zamerio? A to su bila luda vremena, malo je trebalo. Pa znate kako je bilo vreme ono. Da. Da, ali ima još jedna intrigantna priča koja je samo načeta u poslednjih par mjeseci, kad je aktuelni gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko dao neke nepotrebne stvarno izjave, pa su neki ga ljudi podsetili da nije u redu. Moralno mnogo toga duguje tebi i tvojim nekim kolegama. Šta si saznao u tome? U stvari, kad si ti upoznao braću Kličko? Pa da kažem, pa to je bilo pre, na kongresu, pošto sam ja šampion u IBF-u, bio prvak Evrope, i mene, bio sam na kongresu u IBF-u u Berlinu i tada sam upoznao Vladimira Kličkova, aktualnog šampiona tada u to vreme, i Vitalija. Oni su bili za istim stolom i bili su i svetski šampioni u IBF-u koji su bili. Kakav su utisak na tebe? Pa da su dobri sportisti, ipak su oni, da kažem, prvaci bili sveta. Ok, sasvim pristojni, normalni po tom pitanju. I šta si saznao o ovoj priči? Pa iz priče mojih prijatelja, ovo što se desilo da su šiptari teli tamo, imali su problem sa... Mafija albanska, ali tako? Pa prepostavljam da je njihova mafija, imali su problem nešto sa Kličkovim, međutim... Oko mečeva nekih, nešto je tako... Oko neke organizacije mečeva, ne znam zaista stvarno po tom pitanju, samo su ovi prijatelji koje ja, da kažem, poznajem, oni inače žive u Berlinu, to je Isko Alić, on je inače u timu sa Markom Hukom. Milo i, odnosno Isko Alić i ta njegova ekipa koja, pošto oni drže po obezbeđenje po Berlinu i šire. Neke naše političare čuvaju kad dođu u Nemačku, je li tako? Pa da. Da, dobro. I šta se tu onda dešava? Pa oni su izašli u susret i obranili od te šiptarske neke organizacije. Braću Kličko. Braću Kličko, da. I onda se desi da prođe toliko godina, on je to zaboravio, ali dobro. Ali dobro, sad smo bar malo razgrnuli tu priču. Znači, našli su mu se, a nisu morali. pa nisu morali, da vam kažem iskreno, ja sam baš pričao sa tim mojim prijateljom, ali su zašli u susret, pošto su oni dobri sa svim, čak i nemačkim političarima, pošto vrše ta obezbeđenja po Berlinu i šire, i neko je od njih zvao da izađe u susret i oni su pomogli i rešili to na diplomatski način. Bez? Da. Bez, da ne kažemo čega. I to su naši ljudi koji su mu pomogli, to je istina. Pa valjda se on toga ipak seća. To je baš izjavio Borovčanin, što je bilo sad povodom. Jeste, da. Ne da su ga, ali to je istina, jer ja znam, znači, lično te ljude koji su mu izašli u susred i pomogli. I spasili ga velikih problema, ali dobro. Pa da. Van, setit će se. Ništa, mi idemo dalje. Kroz svoju karijeru upoznao si stvarno velike fajtere, velike borce. Slažemo se hrišćanski, nemam idole, ali imam uzore. Pa da, ja sam... Jednom dok smo razgovarali, ko su bili tvoji uzori? Ja stvarno nemam idole, od koga si krao? Ali imam uzore. Pa da vam kažem, recimo, ja od svetski na svetskom nivou, koji mi je bio baš onako fascinantan, to je bio Mike Tyson. Iskreno. Mike Tyson. I jako mi se sviđao Oscar de la Hoya. Naravno i Roy Jones Jr. Ali što se tiče to svetskog boksa, što se tiče naših ljudi koje sam jako volio, koji je bio na mom meču i tako dalje, to je Marijan Beneš. Marijan Beneš, naravno, i jako draga osoba i prijatelj Tadija Kačar, Puzović, Vujković, svi ovi naši prijatelji koji su stvarno ostvarili lepe rezultate. Poznavajući ih i lično, to su ljudi koji žele da pomogu. Mislim, to nisu umišljeni likovi. Pa ne, nisu iskompleksirani, žele da pomognu, da izađu susret i tako. Jako su dobri, ja i cenim. Ipak su oni napravili karijeru, realno je najbolju što se tiče boksa u Srbiji i bivšoj Jugoslaviji. Kad si zaokružio karijeru, kad si mislio da sam, sad sam dosta postigao? Pa da vam kažem iskreno, karijeru sam, da kažem, iskreno vi znate, ja sam u tom periodu, ja sam generacija 76, ta moja generacija je prošla kroz te situacije, inflacije, ratove, gluposti, realno. Nismo mogli da se dokažemo po tom pitanju. Da, bio si tinejdžer i počeo karijeru. U najgorem, da kažem, periodu, realno. I ja sam sa kickboksa prešao na boks iz razloga zbog keša. Da bi nešto stekao, zaradio, da bi imao te, da kažem, stipendije. Inače nisam voleo boks. Pa meni je otac vojno lice. Otac vojno lice. I meni je uljak pratioc Germana Pavla, završio bogosloviju i tako, ja sam i crkvene porodice. I zato sam prvo krenuo karate. Oni nisu mi tam posla, kad su čuli da se bavim boksom, kritikovali me. Gde ćeš ti u boks, tamo su svakaki likovi i treniraju i krimos i to, ti si sportista, da će tebi to. Međutim, ja sam teo, kad sam uvidio da nema u kickboksu, nema nešto keša, ja sam prinuđen bio da pređem na boks. Prinuđen, zato što je bila dobra, da kažem, rekao sam, stipendija. Jako tad je to bilo vreme plaćano i tad u to vreme svi klubovi, da kažem, koji su boksali za ligu, lepo su bili ispoštovani. I hranarina, i stipendija, plus premije. I tako, iz tog razloga sam krenuo, a odučio sam da završim karijeru, s obzirom da imam godine, ja nisam mlad, realno. Ja sam 76. godište. Moj kućni prijatelj s kime sam jako dobar i trenirao, to je Mića Đikanović. I kaže meni Mića Đikanović, sine, iz svakog sporta na vreme, iz boksa prevremeno. Da. To je istina. Pa eto, ima i logike. Boks troši čoveka. Kako da vam kažem, iskreno, ja zaista volim boks, ali je realno težak je to sport. To je najteži sport. Znate koliko jedan udarac ubije ćelija. Realno, kad sagledamo svi ovi šampioni koji su, da kažem, od Muhameda Alija i naše Marijana Beneša, Parlova i tako dalje, i svetskih boksera koji imaju posledice posle izvesnog vremena. Belić je govorio i šampitama da su me udarali, pa bilo bi posledica. Pa to vam kažem. A plus, nisu bile šampite. Ali dobro, neko to od gore vidi sve. Prvi si naš sportista koji je dobio, pa je kažem, krunisan od Srpske pravoslavne crkve u Sokogradu kod Ljubovije. Kako se do toga desilo? Šta je to tačno? Pa da vam kažem, pošto je Miroslav, dakle ovako, pošto je Miroslav predsjednik Pravoslavne federacije, a Anđelo, moj veliki kućni prijatelj, pretpostavljam, on je isto bokserski radnik, bio je potpredsjednik Pravoslavne federacije u boksu i inače Vladika Lavrentije kum, upokojeni Vladika Lavrentije kum sa Anđelom. I mi smo bili kod Vladike i imali izrazitu želju da se krunišem u Sokogradu, u manastiru. Međutim, trebalo nam par dana da dobijemo odgovor. Federacija je profesionalno poslala dopis šabačkoj parohiji, Vladiki Lavrentiju, upokojenom, i on je to odobrio i ja sam se krunisao u Sokogradu. I tako mi da kažem, na svu moju sreću pošlo za rukom da sam prvi sportista koji je krunisan ispred Pravoslavne crkve. Pa da vam kažem, ja sam inače prvi sportista posle, da kažem, bivše Jugoslavije, odlikovano predsjednika države. Dobio sam državnu zastavu naše predsjednika države. Za celokupnu? Za uspešne sportske rezultate. Dobro, to nije mala stvar. Pa nije. I ponosan s tim. Ja sam inače jako veliki humanista. Svaki meč koji je rađen i ovako privatno sam donirao i hramu Svetom Save i Patrijaršiji i bio sam domaćin slave u Čokošini manastiru ženskoj. Evo sad smo je moji drugar preuzeli pored Loznice, Petkovica se zove manastir, ženski manastir, preuzeli da slavimo, da budemo domaćini sad ove godine slave. I tako, i dosta ranije nekih humanitarnih stvari. I kad su bile poplave, recimo, da se ne hvalim sad, to znaju svi, kad je bio načelnik štaba General Diković i šabačka parohija Vladika, ja i naš prijatelj i moji drugari i Siki, naš načelnik vatreno vremena, doktor Sidor Mišović, mi smo donirali 5, 6, 7, 8 pikapa punih robe, jestive hrane, kad su bile poplave. Eto, hoću vam kažem da sam koliko je u mojoj mogućnosti da pomognem, uvijek sam tu i čak smo izlazili u susret, ja i moj drugar Vladan Škorić, on je predsjednik fudbalske premijer lige. Stalno smo donacije davali deci... To je u Bosni i Hercegovini? Ne, ne, Srbije. Srbije, aha. Da, odnosno Maksi Liga. A, Maksi Liga. Maksi, izvinite, premutuo sam Maksi. Pošto je i u Bosni je premijer, da. I Maksi Liga, on je bio, inače diplomata bivši, 2 put bio ambasador u Danskoj i mi imamo saradnju, mi smo kućni prijatelji i tako smo davali donacije i deci bez roditelja, Zvečanskoj i tako, garderobe, paketića, što možemo da, što možemo da učinimo, da pomognemo, koliko toliko. Uvijek i to nas, da kažem, mene jako to ispunjava neke humane stvari. To je nešto lepo. Novac bude i prođe, a ostaje zapisano ono što ste nešto nekom pomogli i učinili. Kako ne? Pa nakon aktivne bokserske karijere ti si sve samo ti si još više aktivan. Mogu da nabrojim mnogo toga, evo da krenemo. Direktor si borda Evropske policije, otkud u tome, ko je to prepoznao? Šta ti tamo konkretno, Evropska policija, nije šala? Pa ja sam završio fakultet za bezbednost i diplomatiju, inače sam, kad je bio Talija načelnik škole nacionalne obrane, aplicirao, nisam završio nažalost, aplicirao sam školu nacionalne obrane, međutim, nisam to završio, samo ostalo da sam aplicirao. I pa tu su prepoznali moji kvaliteti, to saradnja sa svim, da kažem, bezbednostnim strukturama i tako dalje. Inače sam, znate, da sam dobio plaketu Vojske Srbije od načelnika glavnog štaba, Dikovića. za uspešne svoje sportske rezultate. Dobro. I spremao sam se, inače, imao sam propusnicu i na Akademiji vojnoj sa specijalnim jedinicama KOB-a, gde sam i ja držao javne časove i držao treninge dok je bio Dobrić pukovnik KOB-i. Tu je Dula Jakovjević, naš instruktor, s njim sam se spremao. Oni su svi bili na mojim mečima, čak su bili u timu samo. Gde god sam radio meč, oni su svi iz KOB-i dolazili da budu u pratnji. Ono, kad se ulazi u ring, znate. I tako, jako drage osobe, jako sam s njima proveo. To značilo za samopouzdanje? Pa jeste, vam kažem to. Mi smo, da kažem, patriote. To je jedan tim koji rade obezbeđenje objekata. Kad ti kobre čuvaju leđa, što nije loše. Da vam kažem, to je jedan tim koji radi obezbeđenje lica i objekata, gde sam ja s njima radio kondicionalne treninge. E da, reci nam to. Pogotovo sa Duletom. Dule Jakovjević, Dule, svi ga znaju poznat. Čovek koji stvarno na kondiciji maksimalno radi do iscrpljenja. I ja sam tu baš spremio se fizički maksimalno dobro, ali sam na Akademiji i spremao sam se, da vam kažem, i u Zvezdi. U Zvezdi, pošto ja volim Crvenu zvezdu. Bio si i potpredsednik, je li tako? Pa da, ja sam bio potpredsednik. Bokserskog kluba Crvena zvezda. Da, bio sam potpredsednik. Sa Kizom Manojlovićem, da, u to vreme. Jeste, Kiza je bio predsednik kluba, ja sam bio potpredsednik, tada sam ja i finansirao ligu i opremio te borce. I tako, što kažu, ono, nikad neću izaći iz sporta, uvijek ću biti u sportu. Naravno. Ali ima nekih interesantnih stvari u potpredsednici i udruženja srpsko-pakistanskog, pa srpsko-azerbejdžanskog udruženja. Kad stižeš to? Pa da vam kažem, jesam to. Ne, kad to stižeš? Pa znate šta, ja sam ono svestan što kažem, ja sam uvek voleo ljude koji su onako, da kažem, načitani, obrazovani i koji rade na sebi, svestan. Inače sam potpredsednik, da kažem, Pakistansko-srpske privredne komore i društva i Azerbejdžana, potpredsednik Diplomatske asocijacije Srbije, član sam Srpske razvojne akademije, RAS-a. A šta radite tu? Razvijate odnose Srbije i... Naravno, naravno. I hoću vam kažem, takva sam osoba koja, jednostavno, radnik sam veliki. Nisam lenj. Jednostavno, ako se nešto ne dešava, meni je u životu monotono. Dobro. Mora nešto se dešava da je bilo. Da. A kako vidiš, u stvari, moje pitanje o tome kako vidiš budućnost naše, ne samo sport, boksa, sporta, krenut ću s druge strane. Tvoj sin, tvoj naslednik Nemanja, također gradi finu karijeru i kao bokser, ali i kao rukometaš. Šta je sad tu? Ispričaj nam malo o Nemanji. Kako si ga usmerio? Kako si ga... Ili nije trebalo ubeđivati? Pa znate kako, kažu, dete se formira do 3. godine. Mi smo maksimalno radili na tome po tom pitanju. On je sad završio 1. godinu Pravnog fakulteta. Bio je sa juniorskom reprezentacijom na Zlatiboru sa trenerom Durungom na pripremama. I meni je baš Durunga rekao, mali je... Dragan Vasiljević, da. Dragan Vasiljević Durunga. Veliki pedagog, mislim. Jako veliki pedagog, jako moj veliki prijatelj i draga osoba. On je, po meni, jedan od najboljih trenera, verujte mi. I želim s njim emisiju za Fajter da uradim. I kao čovek. Durunga je, čuo sam sve najbolje o njemu. Jako korektna osoba i on je baš meni i dao tad predlog, kaže, mali je talent, kaže, dobar i to, on će biti iznenađenje, samo što više da radi sparinga. Što više sparinga, znači da menjamo borce, da idemo od kluba do kluba i da, međutim, šta se dešava? Pošto je trenirao upored i rukomet, inače trenira u Zvezdi sa Peruničićom, u Zvezdi, a potpisuje ugovor sa Ariljom, sa prvom ligom iz Arilja, gde je moj drugar predsednik kluba, Saša Lukić, inače direktor sportskog centra Arilje i nastupa za Arilje. I sad svi kažu da je velika nada po tom pitanju. Sad ćemo da vidimo šta kako, ako Bog da da nešto da uđe u reprezentaciju, onda ćemo vidjeti posle za neki inostrani klub. Uglavnom, bitno je da radi na sebi, da se edukuje, završava faks, trenira Pa polako. Naravno, to ne može bez velike posvećenosti. Naravno. To, šta reći, mislim, stvarno, u dva sporta napraviti tako velike rezultate. Pa za sad smo zadovoljni, ali vi, mislim, da će Bog da bude sve kako treba, da uđe reprezentaciju, pa ćemo pozdalje da vidimo. Angažovani ste, Nenade, i kako se to kaže društveno-politički u jednoj beogradskoj opštini, pomažete oko razvoja sporta, imate svoje lične biznise. Recite nam čime se još bavite kad sve ovo stignete. Pa da, ja sam sad u opštini Zvezdara, inače sam zadužen za afirmaciju sporta u stranci, u SNS-u. A što se tiče biznisa, ja se bavim već godinama, bavim se gradnjom, zidamo nekretnine, inače na planinskim predolima Zlatibor, Beograd i tako dalje. Ranije sam držao, kao mlađi držao sam diskoteke, klubove poznate kod nas u Beogradu, u gradu, Zvezdu i Bombu. Pa evo da završimo malo, ja volim emisije da završim pozitivnim rečima. Kako vidite perspektivu našeg boksa? Šta su još predoslaju? Šta nam fali? Vi ste u kontaktu i sa Borovčaninom, sa svima. Koliko sam čuo, dugo smo ovu emisiju pripremali zbog vaših silnih obaveza. Naravno. Pa znate šta? Da vam kažem, u ono vreme dok je ta ekipa Tadija Kačar i vrhunski šampioni koji su za vreme bivše Jugoslavije ostvarili velike rezultate. Posle toga je bilo veliko zatišje. Međutim, sad na svu sreću, što dobro je rukovodstvo i da im zaostavim i Đeru. I Đera je čovjek koji pomaže boksu i legenda i moj veliki prijatelj kućni. Posebna legenda, da. Koji je danas danju, mislim, on je uvijek u sportu i danas danju u sportu, ali što tiče, pošto je ranije bio predsjednik saveza, a i danas danju pomaže svim bokserima po tom pitanju. Kod njega, verujte mi, nema ko nije dočekan što se tiče toga. Ovim putem pozdravljam Đeru, jako dobra osoba, kvalitetna i tako dalje. Šta nam fali? Pa da vam kažem, ja sam sad, uglavnom ide pravim putem. Evo sad se gradi nacionalni centar gde naša država izlazi u susret. Po tom pitanju bit će neki na Novom Beogradu, pročitao sam baš u medijima, ja mislim Ivana Ribera, blok 45, da se gradi veliki, na 2 hektara, veliki objekat. To je prvi put u istoriji da ćemo imati trening centar za nacionalni tim Srbije i tako. Ja mislim da radi se stvarno dobro vezano za boks. Uskoro očekujem, izvini. Ja sam sad baš osnovo i otvorio sam Nacionalnu akademiju Stanković, baš smo sad registrovali. I ja ću dati, pošto će moji iz akademije da nastupaju na takmičenjima, na prvenstvu države i ako Bog da evropsko, neko svetsko da osvoje, maksimalno ulagati i forsirati u moju akademiju što se tiče boksa i ono što mogu da pomognem i drugima, naravno. Pa dobro, eto. Ja mislim da su ovo lepe reči da zaokružimo ovu emisiju i ovaj razgovor. Optimistički, koliko znam, bit će završeno i ovaj sportski poslovni kompleks radnički. Jeste. Stanka Pejović se tu baš trudi. Naravno. Pa dobro, evo, to su lepe perspektive. Hvala ti puno, ja se nadam sljedeću emisiju koju budemo snimali nećemo ovoliko dugo da pripremamo, da znam koliko obaveza imaš, šalim se, naravno. Naravno, ja bih teo za kraj da prvenstveno zahvalim vama na ovoj lepoj, da kažem, vođenoj emisiji i jako popularnoj emisiji. Ja bih dao apelem za svu, da kažem, našu decu i to, da se bave sportom, da budu uporni, jer ništa nije nemoguće. Ništa nije nemoguće i uvek sam volao da citiram reči našeg generala Živojina Mišića, ko smeta i može, ko ne zna za strah ide napred. Bolja poenta emisije nije mogla da bude. Hvala ti puno, Nenade. Ovo je bio veliki boksarski šampion i prijatelj sporta i naš drugar Nenad Stanković. Nenade, hvala ti još jednom, idemo dalje, ostanite uz Kanal Fighter. I bez predaje i povlačenja. Tako je.